Pa prosto ja sam po profesiji zdravstveni radnik. Drugo, imali smo, da ne kažem zdravstveni problem, nego smo bili na početku stvaranja jednog zdravstvenog problema što se tiče telesne težine mog mlađeg deteta. I jednostavno postigao je uspeh savetovanjem nutricioniste Milke Rajičević. Skinuo je 23,4 kg za od 17. januara do danas i eto, to je moja ideja da pokrenem jedan ovakav bazar zdravlja. Prosto do sada nije bilo ovakve manifestacije u Negotinu i eto, probala sam pa vidjet ćemo šta će biti. Na bazaru zdravlja danas mogu iskontrolišu telesnu težinu na posebnim vagama koje bi preciznije nutricionistkinja objasnila šta rade. Mogu da kontrolišu glikemiju, krvni pritisak, vitaminsko-mineralni status. Pošto je manifestaciju finansijski podržao dr. Max, merenje gustine kosti će se obaviti u apoteci na trgu Đorđa Stanovića, jer nisu u situaciji da aparat iznesu na otvoreno da rade merenje. Tako da to su otprilike, naravno ovu manifestaciju je podržao i zdravstveni centar, poslao ekipu koja radi merenje glikemije i krvnog pritiska. Imamo ljude dobre volje što prezentuje svoje zdrave proizvode, tu je manastir Vratna sa proizvodima koje radi manastir, tu su njihovi melemi, med, više vrsta meda, hidrolati, etarsko ulje lavande koje takođe proizvodi manastir.